Premijer Srbije poznat u Nemačkoj započeo je ovde u Wiesbadenu, glavnom gradu Nemačke pokrajine Hesen. Premijer se najpre sastao sa premijerom Hesena, Volkerom Fijeom. Dvojica premijera imala su tete-a-tete sastanak, a zatim su se obratili medijima. Verujem da ćemo moći da privučemo još više investitora iz Hesena. Već je nekoliko kompanija prisutno kod nas, kao što su Messer, Stada, Fresenius, IGB, Norma. Verujemo da će biti još veći broj nemačkih investitora u našoj zemlji. Premijer će ovde imati niz važnih sastanaka, zbog čega će osim glavnog posetiti i najveći grad Nemačke pokrajine Hesen, Frankfurt. Dakle, ono što je za Ameriku New York, to je za Evropu Frankfurt, najveći biznis i poslovni centar Evrope. Premijer će u Frankfurtu prisustvovati i poslovnom forumu Srbija, gde će biti i niz važnih nemačkih investitora. Ova poseta je važna zato što je ona praktično na tri nivoa. Premijer je tu da ukaže u kom pravcu Srbija ide dalje. Ministar finansija Dušan Vujović treba da ukaže investitorima na to koje zakone je Srbija promenila, dok je predsednik Privredne komore tu, Marko Čadež, da bi ukazao investitorima na to kakva je sada poslovna klima u Srbiji kada je reč o stranim investitorima. Očekujemo da posle današnjeg biznis foruma veliki broj kompanija, a zbog stabilnosti koju smo uspeli da kreiramo, zbog mera fiskalne konsolidacije koje se Nemačkoj veoma poštuju, jer oni ne poštuju one koji se predstavljaju svetu kao raspiknuće, oni koji samo troše, već one koji štede. Mislim da možemo da privučemo mnogo veći broj onih koji žele da ulažu u našu zemlju, koji žele da ostvaruju profit i koji će da zapošljavaju naše ljude. Ali mi od njih mnogo toga da naučimo i mislim da tu priliku ne smemo i ne možemo da propustimo. Nemačka snažno podržava članstvo Srbije u Evropskoj uniji i upravo zbog te podrške veoma je važno da dve zemlje tesno sarađuju. Ovo je sjajna prilika da srpski predstavnici prošire svoje znanje i iskustvo u razgovoru sa nemačkim kolegama, ali i da razmene mišljenje iz ekonomskog ugla. Iako je u fokusu ove posete ekonomija, ona je takođe važna i iz političkih razloga, s obzirom na to da je ambasador Nemačke u Srbiji, ali i predsednik odbora za odnose sa Evropskom unijom u Bundestagu, da su rekli da će podržati Srbiju u otvaranju poglavlja 23, što će biti jako važno s obzirom na to da Hrvatska opstruira i pokušava da negde prolongira otvaranje ovog poglavlja. Iz Wiesbadena za Vesti B92, Jovana Jovančić.